Civilizacije se menjaju u skladu sa klimom. Nestaju, nastaju. Nekad je Sahara bila zelena. Danas je pustinja. Vreme je za vreme. Takozvani El Niño koji je uticao na ekstreme u većem delu zemalja, to je porast temperature u tropskom delu središnjeg i istočnog Pacifika, taj El Niño slabi. Nećete verovati. Subota u 19.20. Na prvoj.